zaista za stvari za koje odbacuju krivične prijeve novinara, osuđuju za maltene iste rečenice, osuđuju ljude koji su pretili javnim funkcionerima, pre svega predsedniku Republike. I mi imamo čak i slučaj sada na Ustavnom sudu koji čeka da dođu na red, jer smo svi pozvani na diskriminaciju, jer osoba koja preti novinarki, novinarki psuje mrtvu majku, a ko psuje mrtvu ćerku predsedniku, dobije 8 meseci bezuslovnog zatvora. I mi tu imamo gotovo identično činjenično stanje i različito postupanje istog tužilaštva, pri čemu se, znači, odlučuje o istom članu istog zakona. Neko je na mreži napisao: najiskrenije želim celoj redakciji Dužnih vesti divljačko silovanje njihove dece od strane migranata dok ne crkne. Gamad terorističku, treba ih sve pobiti, kao i vas koji ih podržavate. Otkriveno je ko je to napisao i šta se dalje desilo. Sproveden je postupak i osuđen je taj koji je sve ovo napisao. I šta je dobio? Jednu godinu uslovno. U ovakvoj klimi u kojoj, kako mi živimo, gde ne postoji rule of law, u stvari došlo do toga da bi se takve izmene krivičnog zakonika mogle obiti u glavu i nekom kreativnom tumaču, u stvari svašta bi moglo da pade na pamet i došlo bi do strašnih zloupotreba koje bi se u stvari, koje bi stvari oštetile i ovako nebezbednu situaciju novinara. Mislim da krivično pravnu zaštitu u smislu uvođenje nekog novog krivičnog dela ne treba vršiti. Možda treba razmisliti o tome da se u krivičnom zakoniku o odredbi o značenju izraza razmisli da se definiše pre. Ja ne moram nekome da kažem ja ću te ubiti, ali postoje razne druge načine, razne druge verbalni načine koje nekome mogu da pošaljem vrlo jasnu poruku te vrste. I u tom smislu mislim da treba tražiti rešenje da bismo na neki način ujednačili praksu i donekle doprineli da se razlikovanje onoga što je krivično pravno relevantno i što ne potpada pod slobodu izražavanja, već potpada pod jednu vrstu nasilja, razlikuje od onoga što je sloboda govora.